Hvala. Reč ima narodna poslanica Olena Papuga. Izvolite. Prijavite se, molim vas. Izvolite. Moje poslaničko pitanje je i prošlog meseca u isto vreme bilo upućeno ministru za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj. Danas vidim doktor Žarko Obradović, resorni ministar za obrazovanje, nije prisutan, ali ja bih opet postavila isto pitanje: šta se dešava sa udžbenicima za nacionalne manjine, za hendikepiranu decu, koji ulaze u niskotiražne udžbenike. Danas je 25. oktobar, deca još uvek, učenici nemaju još uvek te knjige, a knjige se odnose na svakojake predmete od prvog do osmog razreda. U međuvremenu, dok sam ispitivala šta se dešava sa udžbenicima na rusinskom jeziku, javili su mi se i pripadnici drugih nacionalnih zajednica, i Makedonci, i Rumuni, i Slovaci, i Mađari, Hrvati, Bunjevci, svi imaju isti problem. Učenici nemaju i po jednu trećinu udžbenika koja su im potrebna za određene razrede. Kontaktirala sam i sa nacionalnim savetima nacionalnih zajednica i dobila sam informaciju da je 17. septembra 2012. godine, znači ove godine, koordinacija nacionalnih saveta, koje je telo koje obuhvata sve nacionalne savete, poslala dopis ministarstvu i obavestila o tom problemu da niskotiražne udžbenici jednostavno neće stići, i već 17. septembra nisu stigli u učionice i đacima koji su potrebni. Do dana današnjeg koordinacija nacionalnih saveta nije dobila nikakvo obaveštenje od ministarstva za obrazovanje. A ovih dana su opet poslali dopis, ja ne znam, najverovatnije, još danas sam s njima kontaktirala, do dana današnjeg nisu dobili obaveštenje kada će dobiti te udžbenike. Ja sam ceo taj mesec na neki način posvetila komunikaciju i trajali između ministarstva i javnog preduzeća za udžbenike, Zavod za udžbenike. Jednostavno su mi u ministarstvu govorili da je zato zadužen zavod. Zavod je rekao da je dobio od ministarstva određena sredstva za doštampavanje tih udžbenika, ali da su u blokadi, da nemaju novac da bi izdali te udžbenike, i ja mislim da su sredstva koje su bila na neki način namenjena za niskotiražne udžbenike su se izgubila ili su preraspodeljena u neke druge namene. Pa bih pitala još jedan put resornog ministra Žarka Obradovića šta se dešava sa tim niskotiražnim udžbenicima, kada će se štampati, pošto to nisu novi udžbenici, to je samo doštampavanje udžbenika koji nedostaju, i da li on misli da će to biti za ubrzo, jer kad stignu udžbenici u februaru, to stvarno onda više neće imati smisla. Hvala. Da li neko od članova vlade želi reći? Izvolite, gospodine Vučiću.